Dragi vodolije, dobrodošli. U narednih nedelju dana, ono što vidim za vas, to je da mnogi tereti i obaveze sada ostaju iza vas. Vi sada sebi olakšavate život na neki način. Da li je to na pitanju posla ili ljubavi, sasvim je sve jedno, zato što vi jednostavno sada štitite svoje interese i idete ka onome što vama najviše odgovara. Nastavljate svojim putem, onako shvatate da su neke teškoće neizbežene na svačijem životnom putu. Može se reći da ste malo onako filozofski nastrojeni, to jest mudri ste. Prihvatate neke životne okolnosti kao takve, neke teškoće, neke obaveze kao takve, životne faze neke kao takve i vi idete dalje u susret svojim nekim dugoročnim ciljevima, planovima. Ne fokusirate se na teškoće, na probleme, na odlaganja, već jednostavno činite šta možete u datim okolnostima i situacijama. Znači, tamo gde možete, šta možete, vi to i radite. I bukvalno ulazite u neku mnogo lakšu fazu, da kažemo, životnu, ili jednostavno rešili ste da širite neki optimizam, da povećate na neki način svoju efikasnost i poslovnost. Radite dosta toga što volite. Znači, ovo je i druženje sa prijateljima, ovo je i druženje sa članovima porodice, ovo je i bavljanje hobijem. Znači, sve ono što čini vaše srce sretnim i radosnim, vi sada tome posvećujete pažnju. I donosite neke bitne odluke vezano za ljubav pre svega. Vaša ljubav, vaš emocionalni život sada ulazi u tu neku lakšu fazu, mogu reći, zato što ostavljate neke teškoće iza vas. Sad, da li je to ona situacija da niste imali vremena jedno za drugo zato što ste bili obkvrani raznim obavezama, poslovnim, privatnim, svakodnevnim. Sada ste jednostavno rešili da ovako posvetite više kvalitetnog vremena, pre svega vašem partneru, a zatim i svim onim aktivnostima koje su vam, kao što sam rekla, vrlo drage, bliske srcu. A sve ono što je svakodnevnica, što su svakodnevne obaveze i zadaci, vi radite naravno sve što mora da se uradi, međutim fokus vam je na dobrim stvarima, na onim stvarima koji vas čine sretnim. Ističete neku novu sigurnost. Neka komunikacija sada je jako bitna, najvjerovatnije sa nekom osobom iz daljine, znači neko ko ne živi blizu vas, ili eventualno neka komunikacija online ako imate možda neki posao koji obavljate preko interneta itd. Sad vam donosi neke dobre vesti i mogućnosti i vi ste fokusirani na to, pa ste zato vrlo sretni i zadovoljni. Vaš neki trud i rad prethodni se sada isplatio. Tako da, dragi vodolije, ako se bavite nekim poslom koji zahteva ono pažnju neke javnosti ili recimo obavljate svoj posao na internetu, sada možete imati ono reflektore na vama, tako da će vaš posao sada nekako krenuti, dobit ćete neke rezultate i sav vaš trud i rad se sada isplaćuje i otvaraju vam se čak neke nove mogućnosti. Proširenje posla ili više klijenata ili jednostavno bolja prodaja nečega, vaših usluga ili proizvoda, ako vam je posao tog tipa. No, bez obzira šta sad vaš posao bio, kako vi svoj novac zarađujete, jednostavno ta neka nova lakša faza u vašem životu koja dolazi vas mnogo raduje i na tom putu niste sami. Tako da mnoge vdolije sada upoznaju neku osobu koja će im biti bitna, a mnoge, da kažem i većina čak vdolija, već ima pored sebe neku osobu za koju ste vi vrlo vezani. Sada, ako to nije romantični partner, životni partner, onda je to neki drug, drugarica, član porodice, neko ko je tu uz vas. Vi imate veliku podršku sada upravo te neke osobe. Znači, neko je tu pored vas i maksimalno vam ono daje vetar u leđa, podržavam vas, ne vodi vas, znači nije ta osoba dominantna, ali daje vam dobre savete, podržava vas maksimalno, čini sve što može da vam na neki način olakša vaše aktivnosti, da učini nešto lepo za vas, da vas obraduje, da vas raspoloži i to daje rezultate. Znači, vi niste sami nikako. Kažem, čak i ako ste ona single, nemate romantičnog partnera, ali imate neku osobu koja je vama bliska i toj osobi trebate da pokažete i vi neku pažnju i, da ne kažem sad zahvalnost, ali jednostavno cenite to što neko sada čini za vas.
znači svaku u skladu sa svojim mogućnostima. Neko može da vam uputi samo lepu reč, reč ohrabrenja. Neko može da vam pomogne materijalno, neko svojim uticajem. Neko provodi svoje vreme, što je u stvari najdragocenije što ima sa vama. Tako da. A takođe i vi, koliko vidim, vi ste vrlo skloni da sada gledate mnoge okolnosti sa neke lepše i vedrije strane. Vi znate da je neki dug put pred vama, ali znate da ste vi već dobrano na tom putu i da se krećete u nekom dobrom pravcu. Znači, dobijate neko ohrabrenje, neke, znači neke mogućnosti vam se tu otvaraju, imate onaj neki utisak da, da sve ide ka dobrome. Takođe, vaša komunikacija jeste bitna, kao što sam rekla sad u ovom periodu, pogotovo ako, kažem, radite ono, a i ako ne radite. Znači, kako god vi svoj novac zarađivali, bitno je da, da komunicirate što je moguće više. Obratite pažnju na, na mailove, na, na poruke, na telefonske razgovore. Znači, svaka vrsta komunikacije koja neminovno postoji u svačijem poslu, znači, je sada bitna i važna. Obratite pažnju da li, recimo, ako radite sa klijentima, da li je svaki susret, svaki sastanak adekvatno zabeležen, zato što može doći do promene neke u vremenskoj organizaciji, što vas, znači možda vi nešto nećete moći da obavite na vreme, a nekom ste obećali, pa nađite adekvatnu zamenu ili obavestite ljude kojih se to tiče. Također može se desiti da neki vaš kolega bude iznenada sprečen ili nešto se dešava, pa će tu doći do, ne znam, nekih promjena u radnim satima. Menjašite možda smene, menjašite nekog kolegu, neki kolega vas i tako dalje. Znači, bit će tu neka vrlo živa komunikacija vezano za vreme, za rasporede, za obaveze koje treba obaviti. Znači, neko može obavljati, ne znam, jednu vrstu aktivnosti, druga osoba drugu, pa sad dođe tu do nekih promjena i jako je bitno da znate da li se sve odradilo što je moralo da se odradi u određenom vremenskom roku. I da li su sve osobe koje obavljaju taj posao zaista dostupne tog dana ili tog sata da se taj posao obavi. Ali, kažem, ne vidim tu nikakvu ono lošu neku. Znači, to jednostavno imat ćete mnogo, treba će vam mnogo fokusa da to ono otpratite do kraja, ali imat ćete i veliki uspjeh. Bićete vrlo zadovoljni sa sobom. Znači, vodite računa, kažem, zapisujte ako nešto, ako imate puno informacija i niste sigurni da li ćete sve da zapamtite. Nečiji broj telefona, na primjer, kontakt neki i tako, koji znate da vam je bitan i za kasnije. Tako da, eto, toliko od mene za ovu nedelju, drage moje vodolije, ja vam želim svako dobro, hvala što ste odgledali ovaj video.